Razumiješ? Razumiješ ništa u ovoj priči? Ja Sandra kunem se ne razumijem ništa. Ja ništa ne razumijem. Ja sam otišla kod Darka ne znajući ove stvari koje sam saznala tek kad sam se vratila unutra. Ja dolazim kod Darka i kažem, Darko, meni je sve čudno. Meni je sve čudno postalo. Sad ja ulazim u konfuziju. Ja Filipu, Filip govori meni, kako mi je rekao, ono, čekaj. Nije u depresiji, nego nešto tako da mu je, znaš, ja kažem, meni ništa nije čudno, meni sasvim ok, razumiješ, interesantno mi, zabavno, sad neke stvari koje se dešavaju. I onda... Je tvoje? Moj. Kako ste? Su dobro? Dobro. Zašto ste mi u damu? Moram da pričam za vezu. Iskreno, u šoku sam da je uopšte stanje o toj priču. Stvarno sam u šoku. Iskreno. A ovaj... Ovo za Čakvićku nemam pojma. Mislim, onda se postavlja da je to... Ono što, si, što generalno si rekla i što smo ti ja i on pričali, da šta, ne razumijem. Kako ja mogu biti u vezi reći za nekog drugog da je idealan muškarac za brak? I da svako zamišlja tako... Razumiješ? Ja ne mogu s njom da pričam kao što pričam s tobom. Jer ona je u nekom drugom svijetu. Ja kad sam njoj rekla, čekaj, ti si dozvolila da ti si tražila od njega da ti namesti bubicu. Nisam ja tražila od ne znam nijakoga, nego ti. Bratski. Neka bude da je bratski. Evo, neka bude da je bratski. Šta ja sad ispadam u ovo, što ja razgovaram sa nekim loša? Pa ja ću razgovarati. Ja sad mogu da shvatim to kako želim. Ja želim da shvatim da je to sve ono, kao normala. Ali ne mogu da shvatim ovo sa Stanijom. A isto tako ne mogu da shvatim od Sandre čuškanje. Riječi da možeš da kažeš da je on idealan muškarac kojeg bi svako poželio za brak. Na dobro, ja sam tu, da. Kad sam prije neki dan, prije neko večer kad smo sedeli. A drugo si ti. Ja sam rekla, brate, želim da mene neko voli ko što ti voliš Dalilu. Da. To sedeli smo tu, ne znam da si put. Drugo je to, drugo si ti. Ti nisi... Ne, ali hoću ti kažem, reči i mogu da budu, reči i mogu da, znaš, možeš da go onako shvatiš drugarski, bratski, što ti, mislim, bratski. Ja osim Frana ovde koji gledam ko mlađu sestru, ja sam s njim živala godinu dana, razumeš? Ostale druge ne gledam ko braću. Niti pada nam. A kad braća crna? Kad crna braća? Pa kad crna braća, kad bi se kamere ugasle, nema šta ne bi bilo. Braća. Istina. Što kažu, brat, sestri, najbolje smjesti. To je Subotička rekla. E, to je Subotička rekla tog dana kad se to desilo. Kad je ona rekla, ja njega okrenula se i rekla, juh, nisam znala da si tu. Kao, nadam se da se ne ljutiš što sam dala Dejanu da mi namesti bubicu. Ja iza nje stojim. Žena mi je okrenuta leđima prije nešto će se tu desiti. I onaj... I ja njega gledam ko brata, kaže njoj Subotička, brat, sestri, najbolje smesti. Da, jeste rekla to tog dana. Jeste, pa su se mi kao... Kao nasmijali smo se, da. Jeste, kao nasmijali smo se. Brate, ne znam od kada se ovo stvori, kao od nedelje, danas treba bude odmah prijalitija, brate. Odjednom se stvorilo. Kao da je palo s neba, a u stvari se dešavalo sve vrijeme. Da. Pa isporo tako. A koliko je ovom putem uslao na kapiju sa Stanijom? Jednom je valjda poslao na kapiju i valjda ona njemu prijetila prstom kao, vidjet ćeš ti kao. Vidjet ćeš ti što ću ja tebi da uradim, znaš ono njeno. Sjetim da li sam veše bila, da li je to bilo veše u sobi. Nisam ja na to obratila pažnju. A sinoć je bilo za taj šporet. Ja blage veze nemam. Blage veze, haos ispada onaj sa oko... Kako blagi, kakav blagi šporet? Kakav ovaj šporet? Da. Pa što si uradio to? Pa sprdam se. Znači ti si ciljano otišao da pomiriš njenu šerpu.
Ovdje reko, očigledno neko Pavla voli zato što je kao Teddy, a neko ga voli zato što je Stanin. To sam mu rekla. To sam mu rekla. A je, pa nemoj me zajebavaš, jebote. Ne mogu ja da budem, zato što ja razgovaram sa nekim... Mislim, mogu, mene ne interesuje, a sve dok ne bude nešto, ja mogu. Nemaš ništa što je... Sad šta ću ja? Pa šta ću ja sad? Šta ja sad da radim? Ja ne spavam od juče. Pa to je ono što smo mi malo pripričali, dok li više budem jaka ta koja prilazi. Ako imaš problem, bravo. Kaži mi. Kakav je problem? Šta je? Šta? Šta glumim? Ti mene zajebavaš? Jel ti mene zajebavaš? A ja ti kažem... Sad je ono što bi moja ženska uvek došla do izražaja. Ajde. Ja bih sad tebi savjetovala. Šta? Lezi, ne da te boli kurac, ne može da te boli kurac, ali lezi dok te se ne obrati i ne pitate u čemu je problem, da ti njega pitaš, a u čemu je tvoj problem, ti tamo ne razgovaraš cijelog dana jer ja ne vidim naš problem. Ali, ono što bi ja kao žensko prvo bi uzela klupu, gađala bi ga u glavu. Onda bi mu prišli i rekli bi mu, alo rođeče, ajde sad ti meni lepo reći u čemu je problem, zašto mi ne razgovaramo cijelog dana. E, sad, pametno što ti kažeš, znaš, dokle više ja kao žensko da prilazim i da pitam u čemu je problem, ako ti sa mnom ne razgovaraš, neću da prilazim, priđi mi, pitaj i objasni mi ako imaš neke probleme, ako mi nešto zameraš. Ali s druge strane, kao žensko je jedna dugo progovorila, došla bi preko cijele kuće, bi se razdala u čemu je tvoj problem, zašto ne razgovaraš sa mnom cijelo dane, volio bi mi pička, ko ti je šta da kaže? Razumeš li me? Ja sad ne mogu tebi da kažem da li uradi to. Ali svakako da... Svoj jutarnji abrovi. Svakako da... Svakako da... Ja bi ga pitala. Ja bi ga pitala. Došla bi sad i pitala bi ga zašto ne razgovaraš sa mnom cijelog dana. A onda ti meni pitaš šta ja glumim. Da napravim karambolu, uspavat ću sad. Ne. Nego? Pa se tako rešavaju stvari? Ne. Šta je ovo značilo? Šta ja glumim? Što pričam s tobom? Ja bi se ušla pitala bi šta ti glumiš kad ne razgovaraš sa mnom cijelo da. Neće pričat sa mnom. Evo sad možeš ući, on neće pričat sa mnom. Pokušava šta radi? Jel znaš šta radi? Ja znam. Šta? Mislim da... mislim da iskreno možda mu je zasmetao taj razgovor sa Filipom jutros, pogotovo ako je lupam da je ustao na levu nogu. Ajde da postavimo najprostiji problem. Da je ustao na levu nogu, da je došao da pita da jedeš. Stani, da je došao da pita da jede. Pritom, znaš, žacnulo ga je malo sinoć kad je tebi Filip stavio cvet na glavu. Da se ne lažemo. Znaš, malo je odreagovao, nije mu baš bilo, ne mogu da kažem sve jedno, ali znaš, malo ga je bilo, ko je stavio cvet? Sandra. Stani. Sve druge stvari se dešavaju prije razgovora sa Filipom. I možda je on danas... Navodno, ljutkast bio zbog razgovora s Filipom, pitao sam te da jedeš, ti nisi htjela, nego si nastavila si da razgovaraš sa Filipom, dupe glava ovo ono. Možda večeras nije očekivao da će takva pitanja biti kod Darka. Da uopšte neće biti pitanje za Dalilu i Filipa, nego da će biti pitanje za Čapričku, Dejana i Staniju. Znači sad sam ga postavila najprostije moguće sa informacijama koje imam. Ali ne postavljaš da je ovo prebacivanje krivice na mene? Pa nisam baš to tjela da kažem. Napad da je najbolja odbrana. Pa nisam baš to tjela da kažem. Pa nemoj, pa reci onako kako trebaš da kažeš. Ja neću ovo sebi tolerisati. Vjeruj mi da neću. Neću, kunem ti se da neću. Ja sam ovdje u trećoj sezoni kalkulisala naše svađe, naše rasprave, naše sve. Da ne vidi ovaj, da ne vidi onaj. Da ne čuje ovaj, da ne čuje. Šta mi se desilo? Posle 4 mjeseca eksplodirala sam. Otišla na vrata zbog banalne gluposti. Nemoj me zajebavaš, jebote. Ja razumijem.
rešava se, reši u krevetu, reši, ja ću to riješiti. A šta ostaje? U krevetu, čekaj, ali šta ostaje s onim što ja sam čula i što ja znam? Pritom nisam čula kod Darka, nego u kući, lično stanije. Neka to bude i provokacija, a to je istinska provokacija. Znači, to je nešto što se desilo. Nije to stanija izmislila. Razumiješ? A možeš ti sad izmisliti da te neko gleda, da ti je neko sklonio sa šporeta nešto, da te neko poslao na kapiju? Ne. Pa ne možeš. Na kraju je rekao da je to istina. Pa naravno. Kao što mi je rekao za ovu. Ti meni sediš, radiš nokte. Iskreno ti kažem, ja kad sam videla da sediš sa njom i da ti ono radi nokte, iskreno baš mi je onako bilo... Htio sam da pitam da izvini šta radi. Pa dobro. Znaš. Evo sam vam uzao mandarinke. Hvala. Miki! Znaš, kako ti objasnim, malo mi je neprijatno da je on tebi momak tu, da ste smuli u reality, pa da ja mogu da sedem s tobom i da razgovaram i da kažem, slušaj Dalila, mislim da je pametno da uradiš to, to, to i to. Nisam to ne radila ni prošle godine, mislim, nisam to nikad radila, razumem, zato što mi ne pada na pamet da... Hoćeš mandarinu? Ne pada je na pamet. Luti mandarinu. Ne dam se gul. Evo ja ću da ti ogul. Čekaj sekund. Šta treća te? Ne mogu ja malo da slušam. Ženski treće. Ne mogu, aj čus. Ćao, Marko. Čus! Ali opet kažem ti, razumeš, da tu neko reality vezi se tu, da ste vi klinci koji znaš što ono. Znaš, vi ste 4 godine u braku i sad bi ja tebi kao nešto zvanično pametno trebala da kažem i da kažem Dalila vidi moje mišljenje to, to, to i to. Možeš da me razumeš da ja te razumem, toliko te razumem, pogotovo jeste mnogo zajebano, sve i da si ti kriva, je oko žensko ima da stane na tvoju stranu jer je to prirodno tako. A pogotovo što sam pristrasan čovjek pa nisam objektivna ni malo kad su moji ljudi u pitanju. Ali ja ti kažem, ja znam kako bi uradila, ja bi sad digla ovdje klupu, ušla bi sa klupom u sred spavaće sobe i rekla bi kako ti meni postaviš pitanje šta ja glumim, a ti ne razgovaraš sa mnom cijelog dana. A pritom ja kod Darka ne dobijem nikakve pitanje, onda uđem u kuću i čujem da su svi drugi dobili pitanje o meni. I o tebi, i o Stani, i o Čaprički. Bravo. Razumeš, ja bi to napravila karambol, ali ja ti kažem, ja ne mogu da se mešam, ja ne znam kako ti funkcioniš u svom braku, kako funkcioniš, kako rešavate probleme, još uvijek to ne znam, 30 dana se znamo, razumiješ. Pa nema, to uvijek bude ono kao svađica, glupost i, znaš, po mene nije bilo ovakve stvari, draga Sandra. Pa zato te pitam onda tamo kad smo stajali, znaš, je li možda postojalo tako, znaš, ne znam, vidiš, ja nisam primjer znala da tako on funkcioniš, da se ne druži u tom smislu, da se ti uvijek bilo tako, znaš, idemo, brate, ovo, ono, tako da izgledaš, kao ja, razumeš, koja dođem i čušnem ovdje 50 muškaraca. Pa ne mogu da. Što radiš, puši kurac, razumeš, ali to sam ja, mislim, mene... Igram futbal, razumeš. I to ljudi, svi o meni znaju, i napolju i ovdje, razumeš da sam ja takva. Ali što ti kažeš igram fudbal, a na primjer nisam znala da on nije takav i zato sam ti malo prepitala da li nikad možda to nije uranje. Da li možda u trojici su bili ne. Neki razgovori tvoji sa nekim drugovima ili njegovi sa nekim drugicama pa da ste negdje možda se potegla ta tema pa da ne znam. Jedina naša rasprava u trojici je bila kad sam ja sjedla u frizerskom salonu i kad on nije došao da vidi šta ja radim pošto se ono sjedlo kao od 7 ujutru. I ja u tom možda oko 9 tako odlazim u spavaču sobu i vidim njega da sjedi na krevetu i preko puta njega tu ekipa pričaju filmove kao. I ja tu napravim haos. Kažem, čekaj, ti nisi bio u stanju da dođeš da vidiš šta ja radim, da li mi treba čebence ili nešto da se pokrijem tamo, sidiš ovdje cirkuzaš, tu sam napravila haos. Tu sam napravila haos gdje sam izletila, krenula da lupam sve, on došao za mnom u hotel. Ja mislim, ne znam da li sam tad bila vođa. Mislim da jesam. I tad sam bila vođa, da. To je bila jedina svađa. To što je bilo kao za Karića, to je bila glupost, ja to nikad stvarno nisam shvatala tako. Napravili su od glupe situacije gdje sam ja izjavila da on ima slične osobine, razumiješ, neke to da podijeli i to oni su napravili, znaš. I bila sam pitana večera za Karića isto. Kakva je relacija, nema šta, nema nikakve relacije, ok, smo odnosima i to je to. Nema nikak, ne postoji nikakva relacija. Ali gdje je on meni zamjerio, a to odatle sve kreće, gdje je on meni zamjerio što je Sale Lux meni prenio što je Filip rekao, a ja to nisam prenijela njemu. Nego sam tek u emisiji rekla znam. Kad je ustao Filip da potvrdi to, kad sam ja rekla znam. I on meni, kako ti znaš?
što ti to meni nisi rekla? I osmijeh, od uha do uha. Ja ništa ne mogu da shvatim ozbiljno. Jel ti mene ozbiljno pitaš ili me zajebavaš? Kao večeras, ja pričam s njim, najozbiljnije, on se meni smije u facu. Kaže, ne vidim ja ništa loše u tome. Što ga ova čušnula, što je rekla da je on idealan muškarac, što je poslao Staniju na kapiju, što je pomjerio šerpu sa šporeta, što je ušao u WC jer nije znao da je tu, nije bilo bubice. Da, ali vidiš, mi sad sve pričamo, a uopšte ne znamo koja je njegova strana ljutnje i koja je njegova strana priče. Znaš, mi sad sve pretpostavke na osnovu informacije koje večera smo dobili. To jest ti. A i ja zajedno s tobom po kući. Znaš, možda je njegova ljutnja od cijelog dana danas nešto totalno deseto, a da ti nije danas rekao, a mi sad ovdje... Ali evo i sve da je to... Evo, neki i to. Šta ćemo s ovim stvarima? Nemoj da me zajebavaš, molim te. Šta ćemo s ovim... Nemoj da ublažavaš nešto što ne treba. A da ne krenemo od rođendana. Sa ovom malom. Gdje sam prečutala to, shvatila kao sprnju i zdravo. Sastavljanje rođendana, gdje on kaže, daj, molim te, nemoj da me zajebavaš, sprdali se. Znači, tvoje... Nije pre toga sprdao tako i da tebi je to šok da. Prvi put, da. Je šok. Pa čekaj. Imaš pravo da bude šokiran ako mu to prvi put tako sprdao. Naravno. Šta je tebi sve sprdnja, a meni ja ništa nije sprdnja. Ja apsolutno ne ublažavam, ja ti kažem. Ja bih napravila karambol, ali to sam ja. Ja ne mogu da tebi kažem kako ti rešavaš... Ja ne mogu tako više da rešavam. Pa ja sam prije rešavaš, tako rešavala. Zato ti kažem. Ja ne mogu sad odim da polomim sve tamo. Ja neću ništa dobiti. Ma daj, nećeš dobiti prvo ništa. Šta će, ispašću debil. Razumeš? Ispašću najveći debil. Neću. Da lomiš stvari ovdje zbog nečega što uopšte ti nije rekao šta je u pitanju. A pritom ti ovamo sa druge strane imaš... Čekaj, čovjek izašao sad kaže meni šta glumiš ti. Da. Ja pričam s tobom, meni kaže šta glumiš ti kao... Kako mi je ono ruku? Da. Evo, ja ću otići da pitam. Ja neću dobiti odgovor. Moram i antibiotik da popijem, moram i u WC. Ja sam tek sad doručkovala, znaš što? O, ne, jeli smo sa matorom, ono, lažem, pojela ono malo i evo sad. Šta glumim ja? Vas zelutate, jebote slanu na pičku.